dobar dan. Evo, koristim ovu priliku da pozdravim prvenstveno sve građane opštine Smederevska Palanka, opštinski odbor Srpske radikalne stranke Smederevska Palanka i ove subote, kao i prethodnih 8 subota, održava konferenciju za medije sa određenim temama. Ovu subotu iskoristit ćemo da pojasnimo pojam opozicije, znači pojam opozicije, šta znači opozicija, i da upoznamo građane Smederevske Palanke sa delovanjem i programom Srpske radikalne stranke zadnjih 30 godina. Srpska radikalna stranka svoj program u načelu nije menjala 30 godina. Samo smo u koraku sa vremenom radili na osavremenjavanju programa kako bi približili što više našim građanima. Ali program je ostao isti. Ovih dana mi smo, opštinski odbor Srpske radikalne stranke je proglašen za najveće mrzitelje svog grada, za nekoga ko ovaj grad mrzi, ne voli ili šta već. Pa smo eto dužni da na ovaj način to pojasnimo. Srpska radikalna stranka i opštinski odbor u Smederevskoj Palanci je poznat po tome da nikada nije imao problem sa tim. Bilo koja vlast da je bila na čelu naše opštine, da dobre stvari pohvalimo, da kažemo bravo, to je u interesu naših građana, u interesu naše dece, ali nikad nismo imali problem ni da aludiramo na one stvari koje su obećane, a nisu odrađene. I smatramo da to nije loše. Sam pojam opozicije znači da je to određena grupa, politička stranka koja prkosi vladajućoj stranci. Sad imamo parlamentarnu, vanparlamentarnu, legalnu, ilegalnu. Mi smo legalna, trenutno vanparlamentarna opozicija. Posao opozicije da uvek prati posao vlasti i da sugeriše na rešavanje problema u svakoj mesnoj zajednici. Znači, pričamo o lokalnoj opoziciji, da ne pričamo o republičkoj. Ja se izvinjam. Godinama unazad uvek smo hvalili sve dobre stvari koje su urađene u našoj opštini. Ajmo da ćemo primere, pošto su se ovih dana koristili primeri, evo i mi ćemo isto tako primere i argumente da iznosimo. Da, jeste, Smederevska Palanka u 21. veku ima vodu. Svaka nam čast. Činjenica jeste da je nismo imali, imali smo je, ali uz velike restrikcije, do 2017. godine, čini mi se. I to je pohvalno, ali 21. vek. Da, imamo javnu rasvetu koju zbog nedomaćinskog vođenja opštine prethodne vlasti nismo imali, sada imamo. Da, ali je 21. vek i to je normalno da imamo. Što se tiče puteva, putevi jesu odrađeni, uzet ćemo konkretne primere puteva koji su odrađeni u zadnjih 2 do 3 godine. Ja odmah automatski kažem da nemam nikakve papire, znači pričamo kao građani Smederevske Palanke. Jeste, odrađen je put Palanka Velika Plana. Prvoklasno odrađen, svaka čast, u ime svih građana Smederevske Palanke i verovatno Velike Plane, svaka čast, hvala na tome, ali moramo da kažemo hvala Republici Srbiji, jer to je odrađeno iz sredstava Republike Srbije. Odrađen je put Palanka Topola, kao meštanin mesne zajednice Stara Čaršija, moram da priznam, nezavidno odrađen put, nekvalitetno odrađen put. Ali, ako ćemo iskreno, bolje je nego što je bilo, pa ajmo da se zadovoljimo i time u 21. veku. Tada pre rađenja tog puta obećan je i trotoar za decu. Mi, na primjer, živimo na kraju te Karađorđeve ulice i naše naselje, naša deca nemaju, znači, evo, nemaju trotoar kojim bi išli do svoje osnovne škole.
Znači, prinuđeni su da idu kolovozom i dalje, iako je bilo obećano drugačije. Odrađena je ulica Vase Pelagića, koja je bila u katastrofalnom stanju, priznajemo, jeste, hvala vam, svaka čast. Da li je završena do kraja ili nije, kao što nam građani sugerišu, iskrena da budem, ne znam, ali evo, proverit ćemo pa da budemo da i tu informaciju dajemo argumentu. Odrađena je Francuska ulica. Odrađena je ulica Vuka Karadžića i odrađena je sada ulica Prvog srpskog ustanka i evo, završava se Glavaš. Da li su to sve ulice Smederevske Palanke? Nisu. I lepo je što se nešto radi. Rekonstruiše se bolnica, bravo, to je treba da se radi. Svaka čast i svaka pohvala za to. Pohvala za svaki cvet zasađen u opštinu Smederevska Palanka. Hvala vam za put u Počajnici, hvala vam za 140 metara asfalta u Goloboku kod ambulante, hvala vam za put u Azanji, hvala vam. Ne znam više, iskreno da budem, da li postoji neki put koji je odrađen. Jeste, izvinjavam se, rađeno je gore na koloniji, odrađeno je par ulica. I na svemu tome hvala. I mi nemamo problem da aplaudiramo na ono dobro što je odrađeno. Ali to je valjda normalno da u 21. veku obezbedimo građanima vodu, da obezbedimo građanima put i rasvetu. Ali koliko ulica još imamo? Da li znate da postoje ulice gde su građani kupovali polovan crep koji bi lomili i time punili rupe u svom gradu? Da li opozicija treba da to kaže ili treba da ćuti kao opozicija koju imamo u lokalnom parlamentu, koja ni jedno jedino pitanje u interesu svojih građana nije postavila vlasti? Opozicija služi da postavi pitanja i da apeluje da se određeni problemi reše. To bi određeni funkcioneri vladajuće stranke trebalo da znaju, jer su svojevremeno bili opozicija, i to opozicija koja je kritikovala i tačno udarala na ono što bi trebalo da se uradi u ovom gradu. Da li mi mrzimo naš grad ako kažemo, ljudi, mi nemamo kanalizaciju? Da li time mrzim grad? Da li mrzim grad ako kažem nemaju trotoara? Da li mrzim grad ako kažem da ulica Olge Milošević, kuda nam deca idu, otvorene su šahte? Da li mrzimo grad ako kažemo da nam pored kontejnera niču mini deponije, da nam preko puta instituta za povrtarstvo niče mini deponija? Da li to znači da mi mrzimo naš grad? Da li mi mrzimo naš grad ako osuđujemo bespravnu seču šume Mikulja? Da li to znači da mi mrzimo grad? Ne, to baš znači suprotno. Mi volimo naš grad, ali nećemo biti opozicija kao što je opozicija trenutno u lokalnom parlamentu, koju nije briga za svoje građane. Da ju je briga, postavljala bi pitanje vlasti zašto se određene stvari ne rade, zašto se ne rešavaju određeni problemi, zašto su nam sela zapostavljena maksimalno. Svaka čast selu, čini mi se, baši da se radi, ali to je do predsednika saveta mesnih zajednica. Sad ovako, i da pojasnim još jednu stvar, čemu služi opozicija u još jednom delu. Ja počinjem sa mojim mišljenjem oko toga da predsednici opština, republika, nije bitno ni čega, možda se bave nekim ozbiljnijim poslom i da ne mogu da znaju šta im se sve dešava po određenim mesnim zajednicama. Evo, na primer, stavit ću sebe u taj primer i reći ću da ja kao predsednik okruga ne mogu da znam svaki problem u svakom mesnom odboru na teritoriji Podunavskog okruga ako mene o tome ne obavesti neki moj predsednik mesnog odbora ili opštinskog odbora uopšte. E, tako ćemo da uzmemo i primer da mi mislimo da možda predsednik nema adekvatno postavljene kadrove na mestima predsednika saveta mesnih zajednica po selima i da nije svestan koji problemi muče naše građane u selima. Da li su
sela, da li su građani u selima građani drugog reda. To ne znači da mi mrzimo naš grad. Ne znači, pa mi smo uvek rekli sve što je dobro, ali sve što je dobro ćemo pohvaliti. Kada je bio period vanrednog stanja, Srpska radikalna stranka se nije libila da uskoči, da pomogne, sve što treba. Nikada to nismo se hvalili time. Nikada se nismo hvalili da smo otišli mi lično i molili predsednika opštine za određene probleme da se reši. Nikada se nismo libili da funkcioneri stranke koji su dolazili ovde, gostovali na lokalnoj televiziji, Miljan Damjanović, Aleksandar Šešelj, uvek su u superlativu govorili o stvarima koje su se rešile, izvinjavam se, u odnosu na neki prethodni period. Da li to znači da tu treba da stane? Mi sad trebamo svi da klimamo glavom i da zatvorimo oči i da kažemo pijaca nam je vrhunska. Ne možemo jer je pijaca u problemu. To što smo rekli javno, ljudi, pijaca nam je u problemu, ne znači da ne volimo naš grad. Molimo sve one koji nas karakterišu i koji nas targetišu kao mrzitelje ovog grada, da to ne rade. Zato što smo mi, građani ovde, rođeni, ovde su nam preci rođeni, ovde nam se rađaju deca i deca će nam ostati ovde. Imajte to na umu. Volim svoj grad, čim nisam otišla iz svog grada, čim sam rodila troje dece u ovom gradu, ovoj državi, volim svoj grad, neću, nisam poput nekih koji su smatrali da će naći bolji posao i veće prihode time što će otići iz ove države. Ne, ostala sam da se na ovaj način borim za ovaj grad. Mi nećemo vikati predsjedniku, niti bilo kom funkcioneru ispod prozora. Nećemo dirati ničiju porodicu, jer nas to ne interesuje. Nećemo zadirati u nečiji privatni život, jer Srpska radikalna stranka to nikada nije radila. Samo hoćemo da dokažemo građanima da Srpska radikalna stranka brine o svojim građanima i kad nisu raspisani lokalni izbori. Da znaju da sutra ako daju glas Srpskoj radikalnoj stranci neće imati ovu sliku kao što je vidimo sad u lokalnom parlamentu kako se izglasavaju određene odluke, već ćemo uvek jasno i glasno postavljati pitanja za one probleme koji nisu rešeni, a obećani su da budu rešeni. Hvala. Može jedno pitanje, moj, bar kad smo kod asfaltiranja ulica, da li znate, da li imate informaciju da je ulica Majora Gavrilovića gore na Čubori, gde se nalazi, koja vodi ka firmi Optimum, Voćar, ne znam kako se tačno naziv firme, bave se proizvodnjom betonskih elemenata, Finet, imaju tu još neke firme, ta ulica je, na primjer, u katastrofalnom stanju, ja sam išao to snimao, ovaj, bukvalno je rupa na rupi, rupe su duboke. Tamo, prema informacijama koje sam dobio, isto ima zaposlenih 700 radnika kao što se opštinska vlast, u stvari lokalna vlast, hvali da će biti zaposleno u novoj fabrici dole, južnokorejskoj. Šta imate na to da kažete? Da li su građani i domaće firme drugog reda ili su nebitni u odnosu na stranog investitora? Upravo to ono što sam htela, što smo pričali do sada. Postoji niz ulica koje trebaju biti isto tako prioritetne za rešavanje. Mi znamo da ne može sve odjedno. Mi smo svesni da ta korejska firma verovatno ne bi ni došla tu da nije bio uređen taj put. Što se tiče te korejske firme, lepo je što će naši građani imati radna mesta, ali mi smo u kampanji za parlamentarne izbore pričali o toj firmi i pričali smo, to je već neki državni problem, pa ne bih sad ovu konferenciju pričao, to je davanje subvencijama stranim firmama umesto našim domaćim preduzetnicima i privatnicima, ali okej, naši ljudi, eto, neće porodice više biti na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i to je za pohvalu, ali upravo smo o tome pričali. Znači, ulica Majora Gavrilovića je jedna velika, izuzetno velika ulica koja vodi ka naselju i spaja se s ulicom Branka Ćopića i sa tim nekim naseljem gore. I pazite, ulica koja vodi Branka Ćopića je kamen, znači nije asfaltirana, iako ima dosta veliki broj kuća u tom naselju.
Vidite, baš iz tog razloga, to je ono što smo mi pričali, da ne može i nije Smederevska Palanka Donji grad i centar. Smederevska Palanka je kolonija koja ima ogroman broj stanovnika. Smederevska Palanka je Stara Čaršija, Smederevska Palanka je Mala Plana, Smederevska Palanka je Mramorac, Smederevska Palanka je Paučina u Golobogu. Sve je to Smederevska Palanka. I molimo i apelujemo, ja opet ću da apelujemo, da sve ulice budu istog prioriteta. Nije bitno ko u tim ulicama živi, da li u toj ulici živi neko ko je član neke druge stranke, da li živi neki funkcioner. Molimo samo da pravila budu jednaka za sve i da svi imaju ista prava i da se to i toj firmi, jer mi gore imamo i Vatrosper koji dolazi, evo skoro sam bila upućena da su im došli kamioni iz Kikinde na popravku. I mislim da bi trebalo ta ulica da ima prioritet u odnosu na neke mnogo manje ulice. Imam još jedno pitanje, kako komentariše to da te firme gore koje su u ulici Major Gavrilovića nemaju kanalizaciju kao ni firme koje se nalaze u industrijskoj zoni Guberaš, koje su, da kažem, već 20 i kusur godina tu na, pričam konkretno za lokaciju Guberaš, nemaju kanalizaciju, a na primjer ova nova korejska firma, oni su dobili istog trenutka kanalizaciju po završetku fabrike, a da pritom ove ostale firme koje se nalaze tu kao i kuće, niko nema kanalizaciju i dalje septičke jame. Pa eto vidite, to su već, opet trebamo i reći, nisu ista pravila očigledno za sve, jer uslov te firme, verovatno oni su ozbiljna firma, da se razumemo, nisu neka firma i oni su ti koji diktiraju uslove. Oni su izdiktirali uslove da moraju imati kanalizaciju, put, svoju struju i tako to. Znači, to su bili neki njihovi uslovi da bi oni došli ovde. Zato smo mi videli ovih dana napise kad kaže od ne znam koliko država i koliko desetina grada u Republici Srbije, oni su izabrali Smederevsku Palanku. Smederevska Palanka je bila jedina koja je htela da im ispuni verovatno sve te uslove. I to je okej, okay. Ali isto tako onda smatram da i firme koje se nalaze u zoni Guberaš i u zoni kolonije gore Majara Gavrilovića trebaju da imaju apsolutno isti status, kao čak možda i bolji i povlašćeniji, jer taj novac ostaje u Smederevskoj Palanci. Ostaje i ostaće generacijama. A sa ovom firmom vidjet ćemo šta će biti kad se potroši subvencija, ali nemoj eto mi da budemo uvek neko ko mračno gleda na sve. Želimo uspeh svakako zbog naših građana koji će posao raditi tamo i kome će ta fabrika obezbediti određena sredstva za život. Ali isto tako bih molili isti status za sve naše preduzetnike. Hvala.